Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Secrets i naravno pretplatite se na kanal, a tema koja sve zanima je ljubav. Ljubavna prognoza za period koji sledi nema veze sa mesečnim aspektima, nema veze sa negde aspektima kojim sam pomenula u mojim prognozama. Ovo je tarot ljubavna prognoza u tri grupe, tarot ljubavna prognoza. Mislim da ovo otvaranje nisam ovako radila davno i dopada mi se. Uželela sam se ovakvog otvaranja zato što volim da mi se prikaže šta je bitno, odnosno vama, meni, bilo kome, za ljubav u narednom periodu. Ja malo mešam karte, to radim pred vama i da, ne zaboravite se na kanal Ana Secret, da, pretplatite se i pretplatite se na moj drugi kanal Ana Ritual, također će biti video na ovu temu. Možda ću i snimiti nešto slično ovome, nešto što može da bude, ne znam, neka nesnoća, pojasnoća ili već šta god. Ja karte sam dobro promešala, sad ću ovako otvaram pred vama čisto da, eto tako vidite to, ali suština je da sam ja već karte dobro izmešala. E sada, gde fale kartice, tu ću ih dodati. Ja sam izabrala grupe, izabrali ste i vi, u stvari vi birajte slobodno, nema potrebe da se žurimo, nema potrebe za nekom konfuzijom, trčanjem, žurbom. Ovo je ljubav, ljubavni period, ljubavni aspekti i naravno da vidim šta se to dešava na ljubavnom planu svima nama. Ljubavna prognoza za period koji je pred nama, koji god je period, razmišljajte, 1, 2, 3, grupa 3. I sada ću upravo skloniti ono što mi smeta, to je treća grupa, nju ću kasnije da gledam, druga. I da vidimo šta meni kaže grupa broj 1, odnosno vaša grupa broj 1. Opet mešanje i idemo. Ljubav. Da je složim karte. Sada ćemo mi pričati o ljubavi. Da, tarot. Šta priča tarot o ljubavi? Šta ima da nam kaže, a vi ste otvorili grupicu broj 1? Ne zaboravite, zapratite sve moje društvene mreže, naravno TikTok, Instagram profil, ali naročito TikTok jer postavim videa koja su manje vremenske odrednice, sekvence u stvari. I može biti nekom interesantno. Dođite na forum Ana Secret i moj drugi kanal. Eto, uspela sam sve da kažem. Idemo, ljubav. Ljubav, središnja karta. Središnja karta je jedna od najlepših karata ljubavnih. Jedna od najizazovnijih karata. Karta koja izaziva u stvari jedno ushićenje, izaziva sreću, neočekivanu radost. Sedmica govori o iznenađenjima koje nas mogu snaći prilikom tih ljubavnih dešavanja, odnosno ta iznenađenja su pozitivna, čak i više nego dobra. Međutim, ima jedan mali trik koji se može u kartama potkrasti, a to je upravo u ovoj središnjoj karti, a to je karta greha, karta izazova, karta koja kaže neko vas mami, neko vas vabi, neko pokušava da odigra neku igru pred vama. Vi iz jednog zadovoljnog, krajnje zadovoljnog, srećnog životnog ciklusa u kome jeste, naravno da želite da taj ciklus se zadržite. Međutim, šta oko vas se dešava? Oko vas se dešava gomila izazova, prilika, šansi, opcije koja će biti zasigurno velike. 2, 4, 6, 7. Ovde bih se sugerisala sedmi dan ili sedmi dan od ovog trenutka kada gledate, ili neki sveti dan u zavisnosti od veroispovesti, naravno nema veze sad to samo sa veroispovesti. Sedmi dan možete računati, a kad sam pomenula negde veroispovest, mislim na nedelju. Na nedelju, nedelja je sveti dan, nekome je nedelja sveti dan da odmara, da prikuplja snagu za period koji sledi, ali nedelja je izazov.
vidite, potpuno jedan izmešten način. I da, možete vi iz jednog ušuškanog, lepog života uleteti žargonski u nešto što je haos, nešto što je imati ružičaste naočare, pokušavam da nađem, i da se to jako brzo desi, da se to sve desi jako, jako brzo. Što bih još mogla da vam kažem? Ovaj period može da znači, evo sad i karta kaže, do 7 nedelja. Ja ne bih kod ove karte tumačila 7 nedelja, 7 nedelja može, to je beše 2 meseca, tako, kod 2 meseca, nebitno. Možda mesec i po. Pa može da bude dejstvo da ste vi u iskušenju mesec i po dana, ali 7 dana je bitno za vaše rešenje situacije. Možda ćete biti u iskušenju da ostavite partnera ili da primite partnera, da primite partnera nazad. Možda ćete biti u iskušenju da ostavite sve što imate na ljubavnom planu i da se uputite u nešto novo. Prva karta koja meni označava, a pogledajte ove divne karte, sve ukazuju da se nešto lepo dešava, međutim ovaj vitez koji nekako uspe da, ovo je osoba koja je radna, koja je od akcije, koja ume da napravi situaciju, ume da ugodi, ume i rečima, ali i delom, za razliku od nekih, pogledajte ovoj karti iskušenja, od nekog ko pokušava da vas nabavi, a na mami, to sam htjela da kažem, ali što da, i da ne, da vas nabavi, da vas pribavi, da budete blizu, a šta bi vam pružila ta osoba? Sad ovdje ide jedno razmišljanje, šta biste vi izgubili, šta biste vi dobili. Birate između dve osobe, između dve osobe obe negde na nekoj strani prave kalkulaciju, a negde vi se pogledajte kako se osjećate vezano. Vezano, osjetite se i umorno, i da i obe veze ili obe prilike, šanse u kojima ste, ne ispunjavaju vaše očekivanja. I to je definitivno tako. Ova karta ovdje označava blokadu, označava nešto što je nemogućnost kretanja, označava paralizu, ali označava i jedan umišlj koji mi možemo imati. Zašto? Kad vidim jahača, jako se obradujem, zato što je jahač najava lepih dešavanja. Ovo je karta pomirenja, ovo je karta nove ljubavnih priča, novih ljubavnih okolnosti kojima ćete sigurno vi, i nešto što će vama udahnuti jednu novu atmosferu iz neke ustajalosti i zadovoljenosti. Ništa se ne dešava, sve je nekako skockano, sve je previše lepo, nema izazova, izazovi su pokretači. To mi govori ova karta ovdje, da je približim stvari, da je negodam na daljinu, da vidim šta može. Ova karta označava na nemogućnost delovanja, ali da je to do nas, da je to nešto što mi mislimo da je to tako. Vezane ruke, vezane oči, u redu, vezane ruke, to je taj fizički nivo da ne možemo nešto da uradimo, jasno nam je. Ali kada su vezane oči, to nam sugeriše da vi nešto što je vezano za partnera ne vidite jasno. Ili da stavljate upravo one roze naočare na koje sam vas ja upozorila, ili neke druge naočare, ili puštate partnera da radi nešto što se vama ne dopada. Također se plašite i neke odmazde, plašite se da ne budete optuženi, da ne budete i vi krivac, da ne budete upleteni u nešto, sad biste rekli nemate vi vremena za to, samo da vidim. Također, odavde, iz ove karte se vidi da svi problemi mogu da počnu iz jedne potrebe da se nešto promeni, a ako pričate nekome bliskima, takvi bliski vas neće razumjeti. I sad postavlja se pitanje, a zašto pričati? Mene raduje, nasuprot ovom vitezu je jedna prelepa karta, to je karta štapova, šansa, prilika, karta koja označava na sposobnost da se prilagodimo datoj situaciji, iznenada pobjeda, iznenada prilika, iznenada šansa koju dobija ova prilika ovdje, ona ili on, svejedno, iz vedra neba. Znači, kada su sve lađe potonule, kada ste 100% sigurni da nema izlaza, da,
šansa, prilika i treba je uhvatiti. Ova karta znači doslovno je kratkoročnog karaktera. Kad kažem kratkoročnog karaktera, mislim da važi samo jedan jedini dan. Jedan jedini dan ćete imati priliku da pobegnete iz ovog sumornog okruženja. Da vam kažem, možda i ovo nije sigurno sumorno okruženje, možda je ovo sumorno okruženje. Ovo je sreća, zabava, sve nešto lepo i milo, romantično, drago. Međutim, u tome se vi osjetite upravo ovako, da ne kažem vezano. Ovo je prilika za izlaz koji morate iskoristiti. Dobit ćete priliku, znači doslovno je to jedan dan, i to je nešto što bih ja nazvala neki mali rizik koji ćete vi preduzeti, i taj rizik da se upustite u nešto što može da bude na ivici, da se vi negde potkažete, prikažete, dignete negde ruku i kažete da ja sam, ili vas ne, mislim da vas optuži neko, jedva će čekati vašu neku greškicu upravo ova središnja karta. Kao da vaše okruženje, možda i vaš bliski partner čeka na ljubavnom planu vašu grešku, i eto prilike da vas optuži, da vas ostavi dan ili da vam objasni da ne može nešto tako da funkcioniše. Međutim, ovaj vidis na belom, odnosno crvenom konju, riđen konju, je nepokolebljiv. Nema ovde zaustavljanja, nema ovde, samo da vidim. Ova karta ukazuje na značajne vremenske odrednice. Nešto je sve na 3-4 meseca, od aprila, marta, pa zatim juli, avgust i novembar, decembar. Znači, tada se mogu dešavati pojave ovakve osobe koja ima mnogo toga da ponudi, ali postoji jalup, postoji nešto što se zove uslov. Uslov je možda i da ćete biti testirani, da li da priznate ono u čemu jeste, da li da priznate da ste već imali neku priču sa kojom niste zadovoljni. Ova osoba ima nameru da vas testira, jer je okružena nekim prevarantima, nekim lažima, ili jednostavno ima loše okruženje, ima i loše uticaje. A vi ćete se naći u takvoj nedomici, vi ćete i osetiti to iskušenje. I upravo se radim sada o ovom iskušenju. Pogledajte ovu kartu koja označava jednog bogatog čoveka koji čuva svoje blago, ali to blago su emocije. To blago su emocije, ljubav, sreća koju može da pruži, ali i nema nameru da pruži svima. Samo onome ko zasluži. Jer vidite, ovi pehačići su iza njega, a on stoji ovde, odnosno sedi, i potpuno je siguran i čeka reakciju. Čeka vašu reakciju na ovaj izazov ovde. Da, ovo vam može biti i osoba kao preporuka, kao prijatelj. Ovo je bitna faza u vašem životu koja se iznenada otvara. I ovo može da bude također neko koji se posle, ili neko koji je povezan sa vašim poslom, ili vas se zna od ranije, da vam može također pomoći da vi prepoznate ovog vašeg pravog partnera. Da vidimo šta se ovde javlja. Sad se ovde javljaju vrlo praktične stvari, kao što je osoba koja je vrlo fleksibilna i vodi računa o novcu, o štednji. Ovo je karta ponude, ovo je karta šansa, ovo je karta pomoći, ovo je karta doslovne pomoći. Vidite, ova osoba ima i ovaj novac, ima i ove novčiće, ali da biste došli do tih novčića, pogledajte vi koju vi tranziciju treba da prođete. Ovo je karta sreće, zadovoljstva, ovo je tri pehara. Tri pehara je preterivanje, zaljubljivanje, osjećaj lakoće. Svašta nešto tri pehara može da bude lepo. Tri pehara je zajednica. Može neko da kaže to je i zabava, i romantika, i provodi, i šta bi ja sad sve mogla da tu... Može da bude i prijateljstvo, zajednica. Jednostavno, sve ste radili da odgovarate zajednici. Jednom ovaj izlet, odjednom ova ponuda, ova prilika koja se pojavljuje kroz ovu priliku, ko vas testira, ali sad,
testira vas na jedan način da ste vi stvarno iskušenju, da pogledajte, vi ste dosta tavorili u jednom stanju statusa quo, statusa čekanja. Možda ste zaboravili kako to izgleda kad vam se neko udvara, kada neko želi da priđe vama. Možda se plašite da nešto poremetite. Ova osoba vam negde sugeriše, ovo je možda prijatelj ove osobe i sugeriše vam kako neke stvari da premostite, kako nešto da savladate, kako da se generalno osetite dobro. Samo da vidim da ova osoba koja se pojavljuje je manifestacija prosperiteta, uspeha, blagostanja. Ja govorim i o ljubavi, ali kod vas kao da se jedna tužna etapa zadržala previše dugo. E sada ulazite u jednu novu fazu manifestacije. Koliko ste verni, koliko ste odani, i zato mi se ovaj ovde greh pojavio, ovo iskušenje i ova provera. Dobro, sad kad znamo da je provera, rešili smo situaciju. Samo da vidimo šta je sljedeća karta. Takođe je ovo kralj pentakla, koji kaže da nudi stabilnost, ukazuje negdje na neka dešavanja koja su vam bila sigurno negativna u januaru, februaru, pa posle rešenje, razrešenje ove situacije, vaše situacije emotivne, može da bude negde septembra, ali ajde, septembra i jesen. Septembar je možda vreme da se vi doslovno odlučite. Ovo je, kad bolje pogledam, vrlo disciplinovana osoba. Da, možda vam ova osoba pokušava da skrene pažnju da samo disciplinom i stranošću, kontrolom, ne ishitrenošću, vi možete dobiti ono što poželite. I ovi izazovi su u stvari vaše želje koje vas vuku, a vi u stvari treba da dobro osmislite koju želju da prihvatite. Imaćete jednu ponudu, jako dobru ponudu kroz ovu ovde osobu, ali bit će tu testova i bit će sigurno još jedna osoba koja će negde upravljati sa vašom situacijom ili će posmatrati šta vi radite. Dvomite se između dve osobe, da znate, period zasićenja je iza vas, budite mudri, pašćete u iskušenje, to je sigurno, ako možete biti mudri i kako u iskušenju, i ne dozvolite da se vodite nekim pravilima kojima ste se vodili ranije. Od toga nema ništa. Napuštanje nečega u čemu ste bili ranije. Ajmo, grupa broj 2. Da vidimo šta mi tarot prognozira, kako da se rukovodite nekim situacijama u vezi ljubavi. Nije sve u ljubavi divno, ali ne znači da se ne može popraviti. Upravo to popravljanje vidim, i popravljanje i analizu i periode padova koje ste sigurno imali kao i svi drugi. Središnja karta označava doslovno da nešto traje nekih desetak, možda i dana i desetak, a dobro, neka depresija, neki udar, nešto što ste vi doživali onako kao pad sisteme ili otrežnjenje, traje duži vremenski period, možda nekih par meseci, ali možda desetak dana je vama lošije. Lošije je vama u vašem okruženju. Osetite se izmoreno, osetite se da nemate više snage, da ste umorni od očekivanja ili umorni ste od davanja. Jer pogledajte, ova kraljica pehara je dala sve što imala, pružila sve što imala, sve što je mogla da da emotivnom partneru. I da, ovde je naročito naglašena intuicija, fantazija, neko koji je simpatičan, neko ko bi vam pomogao, jedna osoba koja možda ima i majčinski karakter ili je vaša majka, neko blizak koji vas negde upućuje i sugeriše vam kako vi treba da se ponašate za period koji je period traume i koji mora da bude iza vas, biće iza vas u narednom periodu, i sama intuicija će vam negde pomagati. Takođe, ova osoba iza ovog perioda
jednog lutanja, traganja, procene, ocene. Vidim da ste prolazile sve do jedne etape, od procena, ocena, od lažnih priča, iluzija koje ste gajili, što je logično kada vam neko predstavlja priču kakva nije. A vi iz najbolje želje, iz emocije želite da verujete osobi koju volite, koja vam je draga. Međutim, može da dođe do nekog razočarenja, može da dođe do jednog kolapsa, da se jednostavno stavi tačka na neko ponašanje. Ne mora da bude ovo ni raskid ni razlaz, ali može da bude razlaz sa navikama koje više ne vode ničemu. Znači, navike, i u tome vam svesredno pomažu bliski ljudi. To može da bude porodica, ali isto tako mogu da budu prijatelji, bliski, dragi i voljeni, koji vam čak i sugerišu šta vi da tražite. Ova je karta usamljenosti. Možda ste vi dok ste bili u vezi bili previše usamljeni. Ovde se govori i o nekoj, sad vidim, karakter osobe koja je negde bila sa vama, a nasuprot tome pojavio se opet drugi karakter osobe. Ovde vam se naglašava da je potrebno da uspostavite kontrolu vas i vaših osjećanja i da steknete kontrolu nad vezom. Zašto kažem kontrolu nad vezom? Jer ako prepustite partneru dešavanja, tada će partner dirigovati događaje, odnosno govorit će vam šta, kako treba da uradite. Čak ćete vi osjetiti i malu krivicu zbog toga što vi negde nešto ne učestvujete, što vi niste negde toliko aktivni, a partner bi vam i tekako znao da zameri za neku neaktivnost, ili možda se ne trudite više oko partnera. Ja se ovde ne slažem da vi treba da se trudite. Partner treba da nađe put do vas i da nađe način i da nađe sistem i da nađe rešenje. A kada nađe, to će sigurno znati onaj pravi, vi nema potrebe da se izvinjavate. Takođe, ova karta označava sreću. Sreću ko posle izvesnog vremenskog perioda. Tarot karte vam najavljuju jedan srećni dobitak, ispunjavanje upravo onoga što ste vi želeli, možda u periodu zime, možda i nekoliko nedelja unazad. Ovo je karta koja označava doslovno sreću, označava dobre prilike, označava i da ćete vi imati opciju da se dvoumite. Dobro je kada imate opciju da birate. Međutim, iznad karta mi se dopada koju vidim, karta koja označava novu fazu novosti. Ostavljate fazu stagnacije, fazu u kojoj ste bili i lutate, tražite. Jednostavno, ne znate možda ni vi šta tražite od partnera, ali znate da tražite ono što niste imali kroz vezu koja je bila oko vas. Ova karta označava da malo privlačite osobe koje su diktatorski nastrojene, odnosno vole da komanduju, vole da kritikuju. Pa ne možemo ih ni zameriti, u pitanju je jedan karakter osobe. U redu je da one vode situaciju, nemam ništa protiv, ali ako u to svom vođstvu zadaju nervozu, tenziju, strah, aroganciju, odnosno arogantno ponašanje izaziva kod vas povlačenje, ne znam čemu onda bilo kakvo vođstvo. Takođe, vi ćete sa nekom osobom kroz to demaskiranje videti kakva je to osoba i polako ćete napuštati jednu situaciju. Ova karta označava napuštati, to je umor. To nekada ne mora da bude da vi nešto nekako zvanično, ali ne znam sad kako bih objasnila, prekinete odnos sa nekim. Može da znači da napustiti situaciju je ne govoriti, ne odgovarati, ignorisati, da je to dovoljan znak da vi niste spremni za ono što je pred vama. Pred vama je put, pred vama su srećni događaji, pred vama je dolazak jedne osobe koja je vrlo verovatno da je imala neku emotivnu priču, možda brak, vanbračnu zajednicu ili nešto tog tipa, ali opet i da je osoba koja u nekim procenama, ocenama da završava neke materijalne stvari, možda je u nekim poslovima koja pravi sada i želi da ih reši. A sa druge strane, osoba je darežljiva, osoba je od pomoći. Čak i mislim da vi možete sresti osobu prvo koja bi vama pomogla, da li je posao, da li je ljubav, da li je savjet, da li je što god da je pomoć.
Ona bi vam pomogla iz te neke pomoći, iz pada, iz vašeg nekog energetskog pada i pomoći sledi vama oporavak i sledi dalje priča sa osobom koja daje, koja pruža, koja ne kalkuliše. I to negde, taj vaš negde susret, događaj, sastanci, viđanje, neće to preko noći da krene, to mora jedna etapa. Vidite ovo kako čijaša ovde, ovo je osoba koja je vrlo uporna i ne voli da situacija bude, ne voli da bude ostavljen, ne voli da bude napušten, voli da pokazuje svoj autoritet i voli da se dokazuje. Ako mu okrenete leđa, on vas smatra kao neko ko je ukaljao njegovu čast ili njenu čast. Da vidimo samo šta znači još. Generalno ova osoba ne govori puno. Ova osoba ne govori puno, ona dela. E sad, nasoprot tome, pojavljuje se osoba koja takođe ne govori, ali koja još više dela, koja još više pomaže, daje. Čak i ova osoba koja ima negde lepe konekcije i veze sa svojom porodicom, ima jedan mir i sklad koji je vama potrebno i sve ono što ste vi želeli, što ste vi očekivali. Čak ova osoba može da ima veze sa nekom daljinom, sa nekim putem. Može da se razume u neku materiju, novac, može da se, namerno kaže materiju, novac, i to neku, može da bude bankar, može da bude, ne znam, pravni stručnjak, sve to se vrti oko novca, tako da me nemojte držati za reč tu. Očigledno neko znanje u vezi te materije ima ili zna da manipuliše na kraju krajeva. Takođe, ceni praktičnost, ceni vrednost, ceni ima pravo da testira, ima neki zanat, neku veštinu koja ga odvaja od drugih i sa tom veštinom može kako hoće. Možda deli neke dozvole, odobrava, pušta, prepušta, rukovodi poslom. Da, ali to je vrlo emotivna osoba koja bi vrlo lagano zauzela mesto ove osobe koja je negde pored vas ili je na putu da ode od vas, a odlazak je, kažem, vašim ignorisanjem. I da, mislim da će se u vaš odnos umešati takođe jedna ženska figura ili prijateljica ili majka koja bi vam savjetovala što pre se otarasite nekoga ko nema respekta, nema poštovanja, nema saosećaja, nema empatiju, stvarno nema empatije. Da, nema empatije. Suva kontrola, suva sila, nigde razgovora. Ova osoba sa kojom ste bili negde ne priča, ne deli. Ne misli da to tako treba. A ova osoba voli da deli. Ona voli čak i da priča, da uči, da bude savjetnik. Može čak biti naporna u tome, ali je simpatična jer ona daje sve što ima. Jer znate, otvorena ruka je razmena energije, zatvorena ruka je takođe nema energije. To je definitivno tako u životu. I šta bih ja još mogla da kažem? Vi posle ovog pada doslovno doživljavate poklon, ali kroz jednu osobu. Jedna osoba je vama poklon. Možda krenem kroz poznanstvo, nemojte brinuti o tome. I kroz neku lepu, veselu atmosferu, druženje, ne mora tu da krene sad na prečac nešto brzo. Jednostavno će ovde trebati vremena. I ova osoba voli malo hladniji period, odnosno ne voli vrućine, ne voli toplo. Voli harmoniju, voli red, voli osjećajna je, jako je lako povrediti prijatelje, zainteresovana je šta se dešava kod vas, nisu to fraze, nego jednostavno takav karakter i vezana je za jednu žensku figuru u svojoj porodici. Da li to može biti ćerka iz prvog braka ili majka ili neko ko je tako tog tipa. Jednostavno, ovoj osobi je cilj dom, a ovom dominatoru ovde je cilj on, ja, moje i tako dalje. Nadam se da ste razumeli vi iz druge grupe. Svakako, jedan period se završava. Ako i potraje malo da znate, to trajanje je još malo i da
Meditirajte, vežbajte i odgovore ćete dobiti u meditacijama. Ajmo treća grupa. Da vidim ljubav. Šta sledi? Ljubavna prognoza. Tarotu. Ovde mora da dođe do neke ljubavi i do velikih promena. Ali da se ova ljubav dešava pod jednim nadzorom, kontrolom, pod nekim nepovoljnim okolnostima je izvesno, ali nećemo kriviti ovu situaciju i zašto. Zato što sledeća karta jeste ljubav, zajednica, označava početak, označava nešto što se može desiti za dva dana, za dve nedelje ili roku od dve nedelje. Ovo su kratka dešavanja, ovo je ljubavni susret koji se može desiti i negde kao da vam dolazi neko najava nečijeg dolaska i taj nečiji dolazak stvarno vas može malo poremetiti. Ta osoba koja dolazi, dolazi pod nekim teretom i pod nekim velikim teretom, balastom, da ne kažem da je oštećena, ali kao da nije sigurna šta će biti u svojoj budućnosti, pa je ostavila nešto za povratak, ostavila je neku bazu, neki odnos nezavršen za svaki slučaj, zato što ne zna šta će doneti. Ima strah od budućnosti, doslovno bi to prevela tako. Također, imam utisak da je ova osoba i negde izbačena, odbačena, isterana, suviše mi je jaka reč, ali moram i tu reč da kažem, i da je pod stresom, da je pod tenzijom, da stalno menja planove da bi udovoljila i sebi i drugima, što je potpuno nemoguće. Odbija da prizna neke svoje greške, odbija da prizna neka svoja stanja, naročito stanja da je možda ostavljena, napuštena, da je sama u svojoj emociji ili da se da ta očekivanja koja je imala neće biti ispunjena. Ja govorim vama o partneru koji se pojavljuje i koji je bitan za vas. E sada, i vi ste na nekoj raskrsnici, karte kažu da vi menjate nešto, da ste vi na nekoj velikoj raskrsnici, da najzad hoćete, kažete sad je dosta, više ne može ovako da se rukovodi životom. Ovde je jasna i glasna kraljica mačeva, to je ozbiljna žena koja donosi dobre odluke. Samo da vidim... Vrlo brza, oštra na jeziku, dominantna, nema oponiranja. Neko ko je inteligentan, ko ume da se uhvati u koštac, ima ideju, ima rešenje. Ovo je osoba koja ne posustaje. Ovde ste, ovako ste predstavljeni vi, između je ova mekoća, ovaj susret. Vi verovatno srećete osobu koja je pod velikom tenzijom, velikim pritiskom i to vi osetite. Kao da je ali i vi ste pod nekim velikim pritiskom i vi ste pod nekim stresom, nervozom. Da li zbog nekih planova, odlaganja, da li nešto ne ide ili vam osoba kaže javit će se pa se ne javi, da li to nešto ne ide kako treba. Vi ste u toj vrsti stresa. Vi ste možda bili u jednoj nefunkcionalnoj vezi gde je bilo i, da ne kažem, nekih pretnji, ali reči koje nisu na mestu, uslovljavanja, jednostavno sve vrste uslova da ostanete, pogledajte, pravda je uslov, pravda je kompromis, pravda bi trebalo da bude fair play, suoči se sa istinom, pravda treba da bude rešenje, a iza vas je osoba koja vas forsira na nešto. E sada, i ovoj osobi se pojavljuje osoba koja je forsirana ili poslom ili statusom. Znači ovde su sad do druge ili novčano. Znači ovde između vas je, svako od vas ima svoj problem koji treba da reši. Vi imate možda neke pravne probleme ili neke sitnice koje rešavate ili za decu ili za bliske ili za vas ili za vaše voljene ili za kuću. Znači negde ste okrenuti, pardon, okrenuti ste nekim tako bezveznim, trivialnim situacijama, ali morate da ih sprovedete. A ova osoba nema tu ni trivialnosti, ni bezveznosti. Ovo je borba. Prva karta koja mi sugeriše, ova karta je
Izuzetno dobra karta jer govori o vrednoći, govori o nečemu što traje 10 dana. Odmah bih vas upozorila. 10 dana, ova osoba nešto jako brzo završava, teret, skida tek i teret sa svog vrata. Ova osoba koja menja posao, koja ulazi u nešto novo, osoba koja prihvata svoje zaduženje, nosi svoj balast bez ikakvih prigovora, preuzima akciju, rešava i tuđe probleme. Da, i to prihvata sa odobravanjem, nije da beži. Iako se negde, iako je ovde malčica negde ostavila prostora, nema vremena za emociju, ali će pustiti emociju, pravi život kada je prepozna. Kada reši ovu sitnu situaciju, ovo je nešto što je po meni 10 dana, oko 10 dana, ovo je osoba koja ima finansijsku krizu ili prolazi kroz neku finansijsku krizu koja je tako nešto privremenog karaktera. Možda je nemogućnost da otputuje negde, možda je i ta vrsta krize, ali ona zdušno prihvata posao i radi po inerciji. Sad da vidimo dalje opis. Vaga. Samo vidim. Neko ko ne podnosi kritiku, ne pravi situaciju da bude kritikovana, ali ne podnosi baš zato. Neko ko je hrabra, odlučan, vešt, mlađa je osoba, vaših godina. Neko ko jako brzo odlučuje kada je posao, kada je biznis, kada je nešto, ali kad su emocije, tu je malo nespretan, tu je malo smotan. I da vidimo šta mi se pojavljuje kroz asa. Materijalni princip, prosperitet. Taman vi imate vremena da se za jedan mesec, sad je kažemo neki 10 dana od upoznavanja, znači ovde se upoznajete se pod nekim okolnostima, nisu nikako dobre, ni jednom ni drugome, svakako jednoj i drugoj strani daje svakome svoje briga. Međutim, ovo je jako lepa prilika, ova osoba gradi velike prilike, ova karta je jedna od najlepših karata, to je karta umerenosti, balansa, sačekajte, ne žurite. Kada vidim kartu balans, smirenost, uravnoteženost. Šta bih mogla drugačije da kažem nego da, pribran. Biti pribran. Pustiti da jedan period prođe. Samo sekundu. Šta bih još mogla? Karta koja označava obnavljanju. Vrlo se može lako desiti da se vi na prvi pogled sa ovom osobom nekako ne nađete. Da, to sad kad bolje pogledam, može se desiti da do susreta dođe, ali da bude tu nekih nelagoda, nesnoća, ne znam kako bih to mogla da objasnim, i pustite priliku ove karte umerenosti, pustite priliku pravda, ovo je karta uspeha iz dva puta. Ovo je karta koja kaže nemaš ti šta da čekaš, dani, nedelje, meseci ne igraju nikakvu ulogu. Karta fair play. Da, neko će vam reći da trebate pustiti ovu osobu, da vam pustite u život, dati je priliku. I da će to biti nešto dobro za vas. Karta pravila. Da, možda ćete vi na prvi pogled se nećete možda sa ovom osobom usaglasiti. Biće previše različitosti, različitih života, ali karta umerenosti kaže da se vi iz dva puta negde srećete, da to mora da bude nekog susreta i da vam ta osoba čak može i pomoći ili vam postoji medijator do ove osobe. Pustite ovu osobu i nemojte insistirati da se neke stvari odmah završe, nego je pustite da vidite kako će se situacija odvijati. Dajte vremena ovom odnosu da se odnos razvije. Središnja karta je dva
srca, a gore je mač, to su možda i strahovi, nedomice, dole je mač, to znači da će vas posmatrati sa svih strana i ko je podoban. Sa strane je karta koja govori o žaljenju za prošlom životom, možda ćete vi žaliti za nekim životom koji ste vodili, kojim ste se rukovodili i emocijom i životom i ostavili ste negde sa strane za svaki slučaj neki mali ostanac, ali ništa od toga. Vaga vas upozorava, budi realan. Vagom vlada i Venera. Venera su odnosi, a Venera su i ljubav, zadovoljstvo, sreće, naravno potkovano sa ovim materijalnim principom. Sačekajte da se možda neke stvari dese ovoj osobi oko posla, da se stacionira, pozicionira i samim time vama će biti olakšanje. Dragi moji, pretplatite se na kanal, također pretplatite se na kanal Ana Ritual, dođite na moj forum, pratite moje društvene mreže i šta bih vam rekla, mi se vidimo u nekom drugom čitanju.